Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha subhana, milostivog, samilosnog. Kaže Allah dželešanu: وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ. Kako ide dalje? Ajmo hafizi. Mi smo, kaže, čovjeka stvorili. وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُ. I znamo, kaže, šta njemu njegova duša šapće. Možeš zamisliti, nije te Allah dželešanu samo tako stvorio, a da ne zna tajne tvoje koje imaš. Da ne zna šta se po mojoj i tvojoj glavi kovitla. Da ne zna šta planiraš, šta razmišljaš, šta želiš da uradiš i šta si uradio, šta ćeš uraditi. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. A mi smo, kaže, njemu bliži od habl. Šta je habl? Konopac, uže. Ali se ovdje odnosi na venu života. Vena u tebi. Krv teče njome. Ali Allah kaže da on bliži i tebi od nje. Odnosno, usmrtite kad želi, kad hoće, kako hoće. Vraćaš se njemu sa onim što si bio večeras. Šta si gledao? Šta si čitao? Šta si pričao? Zašto se vratiš Allahu dželešanu? Kaže uzvišen na drugom mjestu: "Ya'lamu kha'inatal a'yun." On je onaj, kaže, koji zna takozvani pogled, ja ću ovdje biti možda malkice. Ha'in jeste onaj, braćo moja draga, koji je izdajnik. Ha'in je izdajnik. Ha'inetel a'yuni. Onaj, kaže, izdajnički pogled, on ga zna. وَمَا تُخْفِ sudur, i kaže, zna ono što ljudska prsa kriju. Ne možemo, braćo, pobjeći Allahu nikako. Nikad. Šta je ovaj izdajnički pogled, kažu islamski učenjaci, izdajnički pogled jeste da kriomice pogledaš za tuđom ženom. Dođeš mu u avliju, njegova supruga tam prođe, a ti sa njim a baciš pogled. On ga ne vidi. Ali Allah vidi. Izdajnički pogled. Lopovski pogled. Prljavi pogled. Da baciš pogled svoj, da niko ko biva ne vidi. Da dohvatiš sa svojim okom ono što ti je zabranjeno. Vama tuhfe sudur, i kaže, zna ono što ljudska prsa kriju. Evo prsa. Sudur su prsa. Tuhfi znači sakrivati o prsima. Svaki od nas ima stvari koje krije. In konta, neće ja to niko, pa da ja to kažem, pa sramota da ja to kažem. Ali tvoj gospodar zna. Sad zamisli kako tebe tvoj i mene gleda naš gospodar. Zna našto što se mi u prsima kovitla nam razmišljamo. Naravno, braćo moja draga, od osnova ehli sunneta wal džemata jeste da Allah dželle šanu neće kazniti svoga roba zbog onoga što misli. Dokle god ne bude rekao ili uradio. Je li jasno? Ali sama spoznaja da tvoj gospodar zna šta ti se kovitla u prsima je teška.